Posle 10 godina zatvora u Španiji, Luka Bojović, nekadašnji navodni vođa zemunskog klana, ponovo je u Srbiji. Sleteo je na Beogradski aerodrom juče u 20:20, a fotografije iz aviona i ekskluzivnu izjavu prvi objavio Kurir. Bojović je rekao da je srećan što je u Srbiji, ali da u ovom trenutku nema planova za budućnost. Posle izjave policiji pušten je na slobodu. Ranije je govorio da ne želi da se ikada vrati u Srbiju. I ovaj njegov citat, želim da nastavim da živim u Španiji kada izađem iz zatvora. U Srbiju se više nikada neću vratiti. Kada bih se i vratio, svestan sam da se ne bih osjećao bezbedno. Ni ja, ni moja porodica. To su bile Bojovićeve reči pre nekoliko godina. Baš zbog svih kontroverzi, njegov dolazak je otvorio brojna pitanja. Kuda će prvo otići, šta su mu sledeći koraci, da li ga već neko drži na nišanu ili podzemlje strepi i hoće li Luka Bojović nastaviti gde je stao ili će iskoristiti slobodu i nastaviti život kao čovek kom je kriminal daleka prošlost. Ovo će biti između ostalog i pitanja za moje večerašnje goste. Ja sam Silvija Slamnik, vi pratite U sijanje. U studiju su gospođa Zora Dobričanin Nikodinović, advokat, poštovanje, dobroveče. I Mladen Radulović, urednik portala Kurir.rs. Mladene, hvala što si došao. Mi ćemo biti na ti, ipak godinama radimo zajedno u istoj redakciji. Absolutno, da. Gospođo Dobričanin Nikodinović, da li je Luka Bojović sada sasvim slobodan čovek po našem zakonu i kako ide proces ekstradicije? Da li je ovde bilo šta bilo drugačije od onoga što je uobičajeno? Apsolutno je slobodan čovek i ovo nije bio proces ekstradicije, jer on nije bio u ekstradicijnom pritvoru, već je u Španiji bio na izdržavanju kazne zatvora na koju je osuđen i koju je izdržao do uslovnog otpusta, kako sam shvatila, i on je kao neko ko je izdržao kaznu u drugoj zemlji izručen Srbiji, kako se to kaže, proteran, to sam tako informisana iz medija. Ja nisam videla taj akt da bih znala tačno šta tamo piše. I to je to. Sve vreme se upravo taj izraz i koristio proteran i da je ovo deportacija. Da. 2015. godine je povučena ta optužnica koja je u Srbiji postojala protiv njega. Ja ne znam da je povučena, mislim shvatila da je on oslobođen. Iz medija, eto, u pripremi sve vreme se govorilo da je ona povučena, što bi samim tim, dakle, i bio oslobođen. Ali postavlja se pitanje... Optužnica ne može da se povuče. Idealno je da vi kao advokat to pojasnite. Optužnica ne može da se povuče. Postoje načini na koje se okončava krivični postupak kad već imate optužnicu koja je stala na pravnu snagu. Krivični postupak može da se okonča osuđujućom ili oslobađajućom ili odbijajućom presudom. I to je to, ako već imate optužnicu na pravnoj snazi. Dakle, on je oslobođen te 2015. godine. Jel ne postoji uopšte formalno pravna mogućnost da se ponovo pokreće taj proces? I kad tužilac odustane, opet to mora da se okonča u zakonom propisanoj formi. Izvinite, obzirom da je on oslobođen u Srbiji, nema mogućnosti da se ponovi postupak. Postupak može da se ponovi ako je nekom suđenju u odsustvu samo u situaciji ako je on osuđen, odnosno samo na zahtev okrivljenog, odnosno osuđenog lica i njegovog branioca. On je imao tu neku kaznu takođe vezano za falsifikat, ali mislim da je to čak i ako nije izdržao, odavno zastarilo. Ili ne znam da li je izdržao u pritvoru, ne znam kako to. Već nisam bila njegov branilac, tako da ne znam baš te sve detalje. Ali on je ovde potpuno slobodan čovek i ja jednostavno i molim da se odnosu na njega kao odnosu na sva druga lica, pošto je pretpostavka nevinosti i da mu se ne vrši prebacivanje, kako se to zakonski kaže, za krivična dela za koje je pravnosnažno oslobođen. Dobro. Mladene, Kurir je juče ekskluzivno objavio kako je tekla deportacija i mi smo prvi imali njegovu izjavu i jedini smo imali izjavu koju je u avionu rekao našoj novinarki. Da li možeš da objasniš kako je išao taj tok događaja samog prebacivanja i sve ono što je naša ekipa i naša novinarka uspela da pribavi? Kurir je poslao svoju novinarsku ekipu još pre nekoliko dana, jer svi znamo da je zapravo za 30. novembar bilo zakazano isporučenje, odnosno transport, da kažemo, najprostije Bojovića u Srbiju i Kurirova ekipa je već nekoliko dana zapravo bila u Madridu, pratila sve događaje vezano za isporučenje i bila spremna čak i ukoliko dan, dva ranije dođe do ove, kažemo, primopredaje španskih pravosudnih vlasti i srpskih, da budemo na licu mesta i da ispratimo to medijski.
I nekoliko dana je naša novinarka Ljilja Stanišić zapravo na aerodromu gledala sve ono što bi moglo da liči na takav jedan događaj. Naravno, juče je bila u najvećoj pripravnosti, jer je juče bio 30. novembar. Imala je znači, kartu, naravno, za taj let. To je bio jedini let iz Madrida ka Beogradu, direktna znači, avionska linija. I tada je, da kažemo, skenirala znači, sve te ljude na aerodromu, skenirala je šta se dešava. U jednom momentu je primetila naše ljude, verovatno inspektore ili pripadnike srpskog ministarstva pravde, koji su zapravo imali neki žuti koverat i njoj je praktično bilo jasno, Ljilja Stanišić je izuzetno iskusan istraživački novinar, žena koja veoma brzo uđe u kontakt sa neposrednim izvorima, sa sagovornicima, veoma je prijatna privatno, tako da jednostavno je ona nije ništa prepuštila slučaju, da kažemo, u tom novinarskom smislu i videla ljude sa žutim kovertama, znala je odmah da je posredi znači, dokumentacija koju su naši ljudi donali zapravo za sam taj čin primopredaje i jednostavno pratila je sve što se dešava u okolini aviona Air Srbije prilikom dolaska na gate i naravno tada je u jednom momentu je došla ta policijska zapravo patrola, vozilo gde je Bojović ubačen avion, mislim da on prvi ušao avion pre svih, obično kada su takvi, kad su takve operacije, čovjek koji se sporučuje najčešće sedi u zadnjem delu aviona, sad iz nekoliko razloga, ali na kraju uglavnom sedi znači, u delu gde neposredno u njegove blizini nema većeg broja putnika, naravno koliko let nije bukiran do kraja. I Bojović je sletao, mislim, Bojović je ubačen i on je zapravo smešten u taj poslednji red. Ja sam lično imao priliku možda nekoliko puta da vidim taj čin isporučenja, da jednostavno uvedu čoveka u avion i tad je to isto bilo, znači, bukvalno na samom kraju aviona. U zavisnosti od bezbednosti mera, pored tog čoveka sedi inspektor ili on jednostavno se sam ubaci u avion. Ovoga puta uz Bojović su bila dvojica inspektora neposredno u njegovoj blizini. Naravno, sigurno još nekoliko ljudi iz MUP-a bilo u letelici, ali ni sam Bojović nije pravio nikakvih incidenata, niti mislim... Šta je on rekao? Koja je to prvenica? Niče mi je nagovestio da ima nameru da bilo šta, jer on je slobodan čovek, nema potrebe da pravi nešto što mu ne bi išlo korist. I naša novinarka je pitala za izjavu, on je prvo rekao, samo je kratko rekao da je srećan što se vraća u Srbiju i nije želeo da bude ništa detaljnije da priča o tome, ali bio je naravno dobro raspoložen posle 10 godina. On je ponovno na slobodi, slobodan je čovek, jednostavno ušao je avion koga je dovozao pravo znači, u svoj grad i sada je sada znamo da je jednostavno u Srbiji. Da, postavili su navodi da je odmah po sletanju on razgovarao sa pripadnicima unutrašnjih poslova gde je dao izjavu. Da li je to jedna uobičajena procedura formalne izjave i navodi se da je došao sa putnim listom bez dokumenata. Kako ide proces dobijanja dokumenata? Pa, obzirom da su mu dokumenta istekla, nije mogao da dođe bez putne isprave i postoji ta privremena putna isprava koja se u žargonu zove pasovan, koja važi određeni period, nekoliko dana, koja sadrži sve podatke, koje sadrži i pasoš, tako da to je nešto što se koristi za izlazak, što je korišćeno za izlazak iz Španije i za ulazak u Srbiju. Ne možete da uđete baš bez ikakve putne isprave kogod da ste. Tako da, a razlog zbog kog je obavljen taj razgovor sa njim, ne znam. Moguće da su mu predočili da je ugrožena njegova bezbednost, to kažem moguće, obzirom na činjenicu da je pre 20-ak mesec dana, ne znam nija koliko već, jedan istaknuti policijski službenik istakao da je njegova bezbednost ovde prilično ugrožena i tako dalje. Moguće da su ga pitali ili da su mu predložili da li mu treba obezbeđenje i tako dalje, što bi meni bilo apsolutno logično. Ako me pitate šta bi bilo logično da su pričali sa njim, meni je to. Moguće da su ga pitali vezano za adresu na kojoj će biti i to je to, da li ima gde da se smesti.
vlasti u Srbiji. I on ima pravo da uzme dokumente, da ima našu, naravno, ličnu kartu, pasoš i sve ostalo. Pa znate šta, ne može se uskratiti to domicilno državljanstvo, znate, to gde ste se rodili i državljanstvo koje imate po rođenju, ne može niko da vam uskrati i ne može vam niko zabraniti da dođete u zemlju u kojoj ste se rodili i čije državljanstvo imate. Ono što je... Takođe, ako ste građanin te zemlje, ako živite u zemlji čije državljanstvo imate, niko ne može da vam uskrati da dobijete bilo koji dokument, osim ako postoje razlozi, ako postoje neke mere zbog kojih ne može da dobije pasoš, zbog kojih ne može da dobije vozačku dozvolu ili tako nešto. Ono što su mnogi pitali dok se ovih dana komentariše sve o njegovom dolasku jeste da li će on imati slobodno kretanje i u druge države, s obzirom na to da mu je u Španiju zabranjen ulazak. Kakva će biti mogućnost da odlazi u druge zemlje? Da li ne to znam kako, ne znam šta piše u toj odluci vezanoj za uslovni otpust i šta piše u odluci vezanoj za tu deportaciju, jel? Ne znam šta tamo piše. Možda su mu zabranili da ide u druge zemlje Evropske unije, ali ne verujem da su to nešto mogli šire. Ne znam, stvarno. Mogu samo da naglabam i da kažem nešto, ali ne bih da govorim nešto neprovereno. Sasvim razumem. Mladane, dosta se govorilo da bi Luka Bojović, kada dođe u Srbiju, mogao da bude na tajnoj lokaciji, baš zbog te potencijalno ugrožene bezbednosti. Ima li logike u tome? Apsolutno da ima logike, jer Bojović važi za bezbednostnu osobu od izuzetnog značaja. Važi čak za vođu jednog klana. Znači, on je pre 10-15 godina bio proglašen u medijima kao vođa novog zemunskog klana. Naravno, to je tada je prošlo dosta vremena, niko ne može da licitira s time da li zapravo on ima bilo kakav upliv sa kriminalom, jer dugo nije u Srbiji, dugo nije, znači, nije imao prilike da učini bilo kakvo protivpravno delo. Ali kad je reč o bezbednosti, apsolutno je bezbednost ugrožena, jer znamo da je, nažalost, došlo do tog najtragičnijeg i najkrvavijeg obračuna u podzemlju tokom poslednjih 10 godina. To je krvna osveta, jer ubijen je brat Luke Bojovića, Nikola Bojović, čovek koji apsolutno nikakve veze s kriminalom nije imao. Ubijen je na pravdi Boga, kasnije je ta krvna osveta nastavljena. Tako da je tragedija što je do toga došlo. Apsolutno, znači, kako ima brige za bezbednost samog Bojovića i nemam sumnju da zapravo policijske snage veoma prate i njegovo kretanje i objekat verovatno u kome se on sada nalazi. I bilo bi dobro da tako i ostane, jer policijskim aktivnostima i merama policije zapravo ka održanju bezbednosti je to jedini siguran način da se zapravo predupredi kriminal i kriminalni obračuni. Kad je reč o toj samoj bezbednosti Bojovića, siguran sam da je možda i on unajmio neko možda privatno obezbeđenje, da su sa njim njegovi prijatelji, jer jednostavno važi za osobu u medijima za koje smo znamo, znači zašto je bio sve pominjan i to. Tako da ne očekujem da, nadam se da neće doći do tog obračuna, naročito tokom prvih nekoliko meseci, sad šta je kasnije, to možemo da vidimo i šta će se kasnije dešavati. Zašto je, mislim, meni je povuklo ovo što je Mladen rekao, zašto je sve spominjan? Spominjan za mnogo manje od mnogih drugih koji su na slobodi i koji nisu nikad ni procesuirani, ako ćemo pošteno. To pod jedan, a pod dva, meni prilično smeta to što su mnogi očekivali i što je nekako u javnosti napravljen takav spektakl od toga da otprilike ne bi iznenadilo da je Luka napravio neko teško krivično delo na samom aerodromu ili aerodroma do smeštaja, što je, mislim, prilično glupo, iskreno priznaćete. Jer čovek koji je bio 10 godina u zatvoru, sigurno da nema nameru da vrši sad neka druga krivična dela, već se on kriminalizuje na osnovu toga što je nekad bio dobar s ovim, bio dobar s onim, poznavao ovog i onog. Mi zaboravljamo da kad je on otišao u zatvor, nisu ni postojali ti klanovi i sve je bilo drugačije u tom kriminalnom miljeu i tako dalje. I
da su tad svi bili dobri jedni s drugima, tako da on u ovom trenutku ne bi trebao da ima neke eksponirane neprijatelje i mislim svrstavati ga u to da on ima neke otvorene i eksponirane neprijatelje, da će se on nekom nešto svetiti i tako dalje. To, ja mislim, to mi deluje kao neka priprema terena da mu se nešto namešta, da maltene samo što je kročio ovde, da će neko da mu napravi neko zlo. Možda zbog toga i postoji ta bezbednosna procena takva da je njemu ugrožena bezbednost, možda i sloboda. Ono što hoću da kažem, to je da pretpostavka nevinosti mora da se poštuje, a takođe svrha kažnjavanja je ostvarivanje cilja generalne prevencije i specijalne prevencije. Generalna prevencija znači da kazna na koju je osuđeno neko lice utiče na druge da ne vrše ta krivična dela, a specijalna prevencija da utiče na njega da ne vrši krivična dela. I sad, neko kaže za čoveka koji je pre juče izašao iz zatvora posle 10 godina zatvora, da će on odmah sad da vrši neka krivična dela. Mislim da je to zaista nedopustivo sa bilo kog aspekta, posebno umanjuje značaj i specijalne i generalne specijalne prevencije i ugrožava generalnu prevenciju. Jer šta će reći ljudi? Aha, ako je ovaj osuđ koji je osuđen na 10 godina odmah sad rizičan da će izvršiti neko drugo krivično delo, pa gde je tu onda svrha kažnjavanja? Znate, tako se zaista ugrožava generalna prevencija kao jedna od svrha kažnjavanja. I mislim da se na taj način, da budem jednostavna, šalje loša poruka. I ja uopšte ne očekujem da on nastavi sa vršenjem krivičnih dela, već očekujem da nastavi mirniji život ako mu budu dozvolili, ako ga ne budu kriminalizovali svakog dana i ako svakog dana ne budu očekivali od njega da uradi nešto, ako ga neko ne bude provocirao, ako, ne znam, meni ja se zaista najviše plašim neke provokacije ako neko dođe u neku mogućnost da tako nešto uradi. Ja kao neko koji je advokat i ko se uvek nada da ljudi mogu da se poprave i svedok sam toga da su se mnogi i moji klijenti popravili u smislu da nakon izdržanih kazni i kraćih i dužih nastavili su miran život. Ja verujem da svako ko je normalan, znači ko nije psihički bolestan, može da se popravi i da nastavi miran život nakon izdržane kazne, a to verujem i u slučaju Luke Bojovića. To bi bio najidealniji scenario da kazna ima svoje efekte, baš tako kako ste vi izneli i treba da ima. Međutim, evo, pripremajući se za ovu emisiju, ja sam pročitala sve što su kriminolozi ili stručnjaci iz bezbednosti pričali na ovu temu, pa između ostalog pa čak i advokati, i sve je tu negde bio ipak, nažalost, onaj zaključak da je veća verovatnoća da ne ostane sve tako mirno, mada bi svi to želeli, nego da bi i on imao pre svega ugroženu svoju bezbednost, a s druge strane da bi i on sam imao nekog na nišanu. Mladene, ti veoma dugo pratiš vesti iz crne hronike i vesti iz kriminala. Kakve su verovatnije opcije od ovoga? Podmetanje, to da on ima nekog na nišanu, mislim da je to podmetanje. Upravo ono čega se, kako sam rekla, onako ljudski najviše plaši. Slažem ovako, komentarišemo i ono što su drugi. Ljudski gledano, ne verujem da Bojević trenutno ima interes za vršenje bilo kakvih krivičnih dela. Mislim, odleže ozbiljnu robiju, znači 10 godina zatvora, izuzetno dugačka kazna i to znači, daleko od Srbije, od svojih prijatelja, od svojih najbližih. Lično, ne vjerujem da... I za to vreme izgubio vrlo bliske ljude. Da. I kuma, i advokata, članove porodice. I ta njegova izjava koja se već prepričava godinama, za koju zapravo niko nije potvrdio autentičnost, da je izjavio da želi da ostane u Španiju i govori o tome da, da je verovatno i njemu dosta svih tih poslova, znači u kriminalu, svih tih krvavih, tragičnih obračuna. Ukoliko je ta izjava tačna, znači to su mediji izjavu prenali od pre nekoliko godina gde je navodno jedan prijatelj o tome pričao, poverio se nekome, pa je to isplivalo da on želi zapravo da ostane u Španiji, pre svega zarada njegove bezbednosti. Međutim, pošto ga Španija proterala iz države,
On jednostavno se našao kući, tako da jednostavno same te najave govore da nema nekih indicija da će se baviti krivičnim, znači, delima, kriminalom. S druge strane, kažu mi, taj rat, znači, ta dva klana je surov. Bojović, kad je zapravo uhapšen, taj rat nije ni postojao, nije postojala takva vrsta, znači, takva vrsta obračuna. I kasnije, znači, svo to nasilje, svo to ubijanje zapravo eskaliralo tokom posljednjih desetak godina. Evo, danas je 9 godina, uskoro će biti puna decenija, znači, tog krvavog sukoba, da je više od 50 ljudi ubijeno, likvidirano tim surovim obračunima. Nadam se da smo, ako ne iza, da smo bar pri kraju tih obračuna. Znamo da godinu i po dana jednostavno nismo imali bilo kakvu likvidaciju u tom smislu. Nažalost, posljednje ubistva Škaljaraca tokom posljednjih 3-4 mjeseca su pokazala da rat nije gotov, da nažalost još traje. Opet postoji nada da će se to krvavo ubijanje zapravo završiti, da će prestati sa takvim načinom zapravo obračuna. Znači, jedan najsurovi rat koji je viđen zapravo u podzemlju na ovim prostorima. Također, šta možemo da očekujemo? Treba očekivati jednostavno da nadležni odrede taj posao, da jednostavno ne dozvole da se to nasilje proširi s obe strane. Moraju da imaju pod kontrolom. Znači, te grupe, objektivno na srpskim ulicama, zapravo je praktično i završena ta priča, završen rat. Znamo da su ubistva bila pre svega, znači, van Srbije, ali ne treba se opuštati. Treba, znači, naši bezbednosni organi treba da preduzimaju sve što je u njihovoj moći da bi suzbili kriminal na tu najmanju moguću meru. I to je ono što se svi nadamo da će se i dogoditi, da će se jednostavno poštovati pravni sistem, da će raditi bezbednosne organi, sudske institucije, da će na taj način ćemo svi mi biti zaštićeni ovakvih surovih obračuna. Da, izvolite. Htjela sam samo da kažem, pošto sve zanima to proterivanje i tako dalje, zašto je on proteran, da li je sad ne znam šta uradio u Španiji pa je zato proteran i tako dalje. To je redovna mera i to imate i kod nas po zakonu o strancima, proterivanje stranca, i to kod nas može da traja i do 10 godina, od godinu do 10 godina, i to zavisi od mnogo faktora. Naprimer, koliko se sećam, od težine krivičnog dela, od pobuda iz kojih je izvršeno krivično delo, zavisi od drugih osobina ličnosti koje mogu uticati na nepoželjnost nekog lica u nekoj zemlji itd. Tako da to nije ništa sad nešto izmišljeno specijalno za njega, već je to jedna redovna mera i mogu da se pišu i žalbe, znači, odnosno razni pravni lekovi na tu temu, tako da to nije Da. A Luka Bojović u ovom trenutku nije štićena ličnost, međutim, s obzirom na to da... Možda ne znamo, možda jeste. Svemu kako su rekli, meni bi bilo logično da jeste. Da, ali od informacija, ali po svemu sudeći jeste mu ugrožena bezbednost. Na koji način bi eventualno mogao da dobije zaštitu ili pratnju i da postane štićen? Ja sam i u proteklom periodu imala više situacija gde su moji klijenti iz kriminogene sredine smatrali da im je ugrožena bezbednost i zahtevali da im se dodeli obezbeđenje, obzirom na činjenicu da nisu mogli da angažuju naoružano obezbeđenje da njih štiti. Međutim, niko od njih to nije dobio ni u poslednjih 20 godina, od kad se sećam da je prvi to tražio, pa do poslednjeg pre par godina. Tako da, mada ja mislim da je to apsolutno opravdano, obzirom na činjenicu da njih niko neće napasti, ne preti njima opasnost da ih neko napadne pesnicom ili praćkom na ulici, pa da imaju to neko fizičko obezbeđenje od strane svojih prijatelja i tako dalje, već sama činjenica da oni neko ko planira da upotrebi vatreno oružje, odnosno da izvrši neki brutalan zločin, da izvrši ubistvo ili neke drugo krivično delo protiv života i tela, ako zna da u njegovom okruženju postoje naoružani ljudi, ipak će ga to
naoružani, po zakonu naoružani koji ga štite, ipak će to biti nešto što će sprečiti ili što će makar dovesti vrlo u pitanje da li će se nakon napad obaviti ili ne. Sama činjenica da smo, ja to znam iz medija, da je rečeno od strane ovlašćenih lica da je njemu, mislim da Mladene to je, nije sporno, jel? Da je njegova bezbednost ugrožena. Ja mislim da se verovatno neko i brine o tome da kako da tu njegovu, kako da njemu obezbedi potpuno bezbedan boravak, obezbedi bezbedan boravak u njegovoj zemlji, u našoj zemlji. Ja sam lično apsolutno ubeđena da naši organi imaju mogućnost da zaštite ama baš svakog građanina, samo je pitanje da li se u pravom trenutku upotrebe adekvatne mere. Da, ono što je danas bila informacija na portalima u medijima jeste da policijski inspektori obezbeđuju novo groblje u Beogradu, jer imaju, kako se navodi, osnovane sumnje da na to mesto mogu da dođu plaćenici i čak se povezuju sa Kavačkim klanom. Da li je baš groblje mesto na kom bi mogao onaj ko želi da vidi Luku Bojovića na Nišanu, da upravo tu... Nažalost, jeste mesto i mesto, znači, rizika za pojavu samog Luke Bojovića. Očekuje se da će on sasvim sigurno tokom narednih nekoliko dana obići grobove svojih najbližih, pre svega brata Nikole i oca Vuka Bojovića. Oni su sahranjeni na Novom groblju. I moramo da se setimo pre 6 godina čuvenog postavljanja bombe i dizanja u vazduh groba Luke Đurovića u Baru, kada je, mislim, kao, znači, Bojena odjeknula jedna neverovatna informacija da je dignut u vazduh grob jednog od poginulih. Prva informacija je bila, ljudi su jednostavno bili, mediji su bili, javnost zgroženi, mislili su da reču o nekoj mafijaškoj poruci, o nekom zapravo jeziku koje nije svojstven običanom čoveku. Na kraju se ispostavilo da je sve mnogo jednostavnije, mislim da je nažalost sve mnogo jednostavnije, da je grob Luki Đurović je zapravo miniran u pokušaju atentata na, znači, najbliže saradnike samog Đurovića, odnosno na pripadnike jednog od dva klana. Ta istraga je vođena 5 godina i zastarala je, tako da za sad se ne zna ko je podmetnuo eksplozivnu napravu, i upravo zbog tog događaja je veoma opasno zapravo to pojavljivanje na groblju, i apsolutno sam siguran da su ti grobovi pod samim nadzorom i da će čak i pri poseti samog Luke Bojovića groblju biti jednostavno mjera bezbeđenja visoki i da će i sami grobovi zapravo biti provereni. Tragično je da se ljudi i na taj način obračunavaju na takvom mestu, ali jednostavno nije to isključeno. Pa znamo, setimo se, i pre 2-3 godine imali smo jedan atentat u Srbiji. Zaboravio sam tačno ko je ubijen, ali atentat je bio upravo na groblju posljedne sahrane. Imali smo ubistvo snajperom, tako da, da kažemo, po znacima navoda više ne postoje. Više Sopot, te beš? U Sopotu je bilo, da. Ne postoje po znacima navoda ta sveta mesta koja bi možda po nekom zdravorazumskom razmišljenju bila, da kažemo, izuzeta od tih mesta za samoobračunavanje, ali u svakom slučaju poseta groblju je poseta visokog rizika. Znamo da, znači, na Novom groblju su brojne okolne zgrade, tu je, znači, veliki broj objekata. Sigurno ćemo imati možda i neku snajpersku, protivsnajpersku zaštitu. Izuzetno opasno mesto, tako da još nisam siguran da li će i koliko će vremena proteći pre nego što je sam Bojović ode, znači, zapravo na to mesto. Po svemu sudeći iz svega što smo čuli ovih dana, iščekujući dolazak Luke Bojovića, proizilazi da je nesporno on veoma, veoma bezbednosno ugrožen, ali mi se čini da se ta njegova ugroženost, odnosno ugroženost njegovog života, pomalo relativizuje time što se onda odmah u istu ravan stavlja kao mogućnost da on izvrši neko krivično delo i tako dalje. Mislim da je to relativizacija ozbiljnog problema ugroženosti njegove bezbednosti, i mislim da to je apsolutno suvišno za čoveka koji posle 10 godina izlazi sa izdržavanja kazne zatvora. Kogod bio, a da je, eto, kako sam malo pre rekla,
pri čistoj svesti, zdravoj pameti. Da, pretpostavka nevinosti se mora poštovati, ali ipak određene sumnje se svakako pojavljuju s obzirom na to da je kriminalna prošlost nešto što čega se retko ko može da se otrgne, ali verujte, ja to bolje znam, ja verujte da verujte ovako, vi znate teoriju i znate ono što neko kaže, a ja to znam iz svoje prakse duge 30 godina. Znači, mnogi su se ljudi popravili i posle dugogodišnjih kazni zatvora i posle kazni zatvora i za ubistva, znate, i za trgovinu narkoticima, trgovinu oružjem, falsifikati, krađe i tako dalje. Dakle, mnogi ljudi su prestali da se bave krivičnim delima, zato je jako važan prihvat kad se izađe iz zatvora, da ima kog da ga prihvati, da ima porodicu, da ima posao, da ima... Znači, kakav je taj proces adaptacije? Luka u ovom trenutku, on ima stabilnu porodicu, kako sam shvatila, ovo što je ostalo od porodice. I, majka i sestra. Tako je. Tako da on ima mogućnost, znači neće ostati na ulici, nije napušten od svojih, nije neko ko mora da ide da, ne znam kako bi, što bi se reklo, žicka za jogurt i pola hleba. Razumete? Tako da mislim da će moći da krene da radi normalan posao. Tako da ja, kako god, uopšte ne govorim sa bilo kakvim nekakvim navijanjem, skretanjem pažnje, ne znam nija šta. Ja stvarno mislim ovako kako govorim iz prakse koju imam sa tim takvim licima. Da li može da se govori i o potencijalnoj ugroženosti i njegove porodice, a i pre svega supruge i dece? Da li se zna jesu li oni u Španiji ili će ipak doći u Srbiju sa njim? Pa to je informacija koja nije poznata široj javnosti. Ja je takođe ne znam te nikakve detalje. Apsolutno mi će treba obratiti pažnju zapravo na sve članove, da kažemo, najbližih okruženja samog Bojovića i drugih ljudi. Opet da naglasimo da je neka sreća u nesreći, što se opet taj kodeks u ovom mafijaškom ratu zapravo nikada nije prekršio, nikada niko nije udario na članove bliže porodice. Ali na brata? Imamo slučaj znači, ubistva brata Luke Bojovića Nikole. Imamo znači, osvetu za to ubistvo da je ubijen brat Saše Cvetanovića u Vranju, čini mi se, znači brat čovjeka koji je osumnjičen, ja ne znam da li je osuđen pravosnažno za ubistvo Nikole Bojovića. Tako da, sem ta dva slučaja, nismo imali priliku zapravo da se na taj način pripadnici oba klana zapravo obračunavaju sa svojim protivnicima, sa suprotnom stranom. S druge strane, ono što je poznato zapravo kada je krenuo taj krvavi rat, zna se da su u sukobu bile porodice Bojović i Šaranović. Sve je počelo znači, ubistvima otprilike 2010. godine i kasnije je to preraslo u taj krvavi rat. Paralelno sa ratovima porodice Bojović i Šaranović uključen je rat klanova, znači kada se podijelio jedinstveni kotorski klan na Škaljare i Kavače. Tada je jedna grupa prišla Kavčanima. Za Luku se zna da je bio u bliskim odnosima sa ljudima koji su označeni kao pripadnici Škaljarskog klana i tu se zapravo neprestano traži ta konekcija, ta veza sa tim likvidacijama. Naravno, mora se da razdvojiti ono što se pominje o medijima, ono što su neka saznanja ulična po sistemu, znači rekla, kazala, od onoga, od konkretnih dokaza, konkretnim navodima. Tako da je upravo zbog tog cijele priče i sam Bojović označavan kao blizak Škaljarcima i njegova uloga u tom cijelom ratu. Objektivno, sigurno je to da je njegova uloga predimenzionirana jer znamo da je on iz Španije praktično nemogućen da rukovodi bilo kojim klanom, naročito nekoj značajnijoj meri, ali je poznato da je blizak ljudima koji su bili bliski Škaljarskom klanu. S druge strane imamo Kavčane, imamo njihove lidere Zvicera i Kašćelana i taj takozvani beogradski ogranak gde je označen Veljko Belivuk kao šef klana. Sad veći deo beogradske, po znacima navoda, ispostave je uhapšen. S druge strane imali smo likvidacije visokih pripadnika Škaljarskog klana, tako da opet može da se očekuje da upravo zbog tog nekog sticaja okolnosti
možemo da imamo na vidiku zapravo i taj kraj tog surovog obračuna, ali da kažemo da se napuštamo posle ove pauze godinu po dana kad nismo imali nijedno ubistvo povezano sa ratom klanova, da se opet nadamo da će policija, da kažemo, zadati završni udarac zapravo tom surovom i velikom obračunu na onaj način kako treba da se reaguje samim policijskim metodama i da će to sve ispratiti pravosudni organi i te jednostavno ljude skloniti s ulica, skloniti svakog koji planira ubistva, koji planira da se na taj način obračunava i sa svojim protivnicima, koji planira da seje smrt. Jednostavno, ta, kažem, opet po navodnicima sprega policije i sudstva može zapravo da rezultira podizanju bezbednosti i u krajnjoj meri, znači, spašavanjem glava svih ovih ljudi koji su uključeni u taj ceo rat. Da. S obzirom na to da je navodni vođa škaljarskog klana Jovan Vukotić likvidiran, ljudi koji prate kriminalne radnje koje sam slušala danas kažu da podzemlju treba novi bos, da škaljarskom klanu treba novi bos, kako oni nazivaju, i da bi to upravo oni koji su pripadnici tog klana mogli da vide u imenu Luke Bojovića. Jel sasvim isključujete tu... A ko to kaže? Jesu to neki navodni članovi tog klana? Naravno da nisu poslali članovi. Pismo nekom pa rekli nama treba novi vođa. Meni je mnogo drago da čujemo različita mišljenja, tako da je idealno da čujemo. Nama treba novi vođa ili ova ili ona. Ja sam oduvek govorila. I od uvek sam govorila, mene strašno zanima. Bili smo u jednom trenutku na pragu da dođemo do informacija ko je taj ko stavlja, ko je na kojoj listi, ko ljude ubacuje u ovaj ili onaj klan, ali onda se odjedanput s tim zastalo i s tim začutalo i bojim se da nikad to nećemo saznati. Znate, mislim da su stilisti, scenaristi, kreatori tih lista, istovremeno i inspiratori mnogih ubistava. I žao mi je što sad već mislim da se to neće rasvetliti nikada. Kao što sad već apsolutno sumnjam da će se ikada rasvetliti ubistvo Miše Ognjanovića, jer bez obzira na činjenicu što ja mislim da svakog, da u ovom trenutku može da se pokrene ovaj krivični postupak, iz nekog razloga se to ne dešava. I hoću da vam kažem takođe da mi je skrenuta pažnja da ne spominjem više i da ne apelujem više na rasvetljavanje tog ubistva, ali ja nikad neću prestati. Da li mislite da će se išta i promeniti ili mislite da će tako ostati, da se to nikada neće rasvetiti? Ne znam, ako budemo zaćutali, zauvek sigurno se nikada neće desiti, a ovako mislim da će se nekada desiti, jer ubistva, takvo ubistvo mnogo decenija treba da zastari. Između ostalog i da, kum Luke Bojovića, Dragoslav Miloradović, je stradao i Dragoslav Miša Ognjanović, kog ste vi pomenuli, advokat, i njegov brat Nikola. To je nekako najtragičnije. Jel bi, Mladene, eto i ti si i tada pratio, mogao da se prisetiš tog, to je bio 29. april 2013. godine kada se desilo ubistvo praktično u centru Beograda, kada je stradao. Izvinite, samo još jednu stvar. I mene jako vređa kao advokata zbog čega svi oni koji se navodno zalažu u ovoj zemlji, posebno te neke nevladine organizacije, neki navodni borci i borkinje za ljudska prava i tako dalje, niko od njih se ne oglašava povodom Mišinog ubistva. Meni je to jako zanimljivo i simptomatično. Šta vidite kada kažete simptomatično? I to me jako vređa. Na šta ukazuje? Jako me to vređa i pa mislim... Ukazuje na to, izvini Zoro, znači ukazuje na to da im je poslanjeno na pamet zapravo borba za ljudska prava, da je reč o nekom političkom interesu. Tako je. A kad dođe moment da se stvarno pozabavi ljudskim pravima, to ih apsolutno ne interesuje. Eto, to je u tim takozvanim organizacijama za borbu za ljudska prava. Jer, pogledajte, ubijen je advokat. Advokat vam je poslednji na braniku ljudskih prava. A svi oni koji se ispred advokata kao i sa strane advokata bore za ljudska prava, njih to apsolutno sad ne zanima. Pucanje advokata nije samo pucanje advokata, nego u sva ljudska prava i slobode.
I sad zamislite, nikog to ne zanima. Pa kad vidite tekst u novinama vezano za to, kad je godišnjica, sad se spominje Miša Ognjanović zato što je bio branilac Luke Bojovića, pa se sad spominje. Inače, spominjen kad mu je bila godišnjica ubistva i onda se zaboravi. Nekako se svi trude da on bude zaboravljen, ali ne može da bude zaboravljen sve dok smo tu svi mi koji njega pamtimo i koji nećemo da prihvatimo njegovu kriminalizaciju i njegovom kriminalizacijom opravdanje za njegovo ubistvo i zašto se njegovo ubistvo ne rasvetljava. Nakon njegovog ubistva, setite se samo, bio je pokušaj kriminalizacije Miša Ognjanovića po sistemu, aha, on je bio ovakav i onakav nikakav, bio je blizak s ovim, bio je blizak s onim, prebacivan mu čak i to što je Lukin branilac i tako dalje, i na taj način je opravdavano što je on ubijen. A toliki neki drugi ljudi koji su osuđeni za najteža krivična dela, kad su ubijeni, istraživana su njihova ubistva i rasvetljavana. Znači, svako ubistvo može da se rasvetli, ali ubistvo Miše Ognjanovića ne. Svako bi ubistvo trebalo da se rasvetli, a kada govorimo o nevinim žrtvama, evo upravo tamo gde smo stali kod brata Luke Bojovića, Nikole Bojovića, koji se ovdje navodi kao jedna nevina žrtva. Naravno, znači, jednog jutra se čovjek vraćao iz noćnog provoda, išao je kod svoje kući potpuno sam, nenaružan, i izašao je osumnjičeni taj Cvetanović, mislim da je Saša Cvetanović se zove, i ispalio je, ja mislim da je veliki broj hitica ispalio u samog Nikolu Bojovića i ubio ga je na licu mesta. Znači, čovjek jednostavno nije znao, sam Bojović, da mu preti bilo kakva opasnost, nije niti imao obezbeđenja, niti oružje, niti je preduzimao bilo šta u korist svoje bezbednosti, i na taj način je stradao. Sjetimo se također ubistva Bojovićevog kuma Dragoslava Galeta Miloradovića, koji je također mirno sedao u svojoj autoperionici. Također nije verovao da mu preti bilo kakva opasnost, jer jednostavno se čovjek nije bavio kriminalom. Isto je bio bez bilo kakve zaštite. U tom momentu, mislim, prišle su mu ubice i ispalile nekoliko hitaca i također su ga likvidirali na licu mesta. Opet, s druge strane, imamo dosta tih ubistava gde se, nažalost, su se ljudi na razne načine povezivali sa samom borbom i ratom kotorskih klanova. Jednostavno su se olako mnogi stavljali na listu za odstrel. Miloradović je zapravo ubijen, pošto je označen kao čovjek koji se bavi financijama za Luku Bojovića. Na taj način su ga povezali sa njim i ubili ga na licu mesta. Naravno, ne vjerujem da je čovjek ikad uzeo pištolj u ruku da se bavio bilo kakvim protivpravnim delima, ali jednostavno tada je počelo zapravo ubijanje i prijatelja, ljudi koji su zapravo bili šefovi klanova, i tada je, pogotovo na takav način, je to sve izazvalo eskalaciju samog nasilja, i to su ta neka neke ključne tačke, znači da se rat zapravo rasplamsao. Najprve smo imali 2013. i 2014. jedno ubistvo i do dva, kasnije je to preraslo u 5-6 godišnje, pa kasnije u 10-15, znači ubistava u toku godinu dana. I imamo zatišje, znači tokom godine po dana, i sad imamo ponovo ova tri ubistva tokom poslednjih 6 meseci. Da, sad kad je Mladen objašnjavao vezano za Galeta, da je on čovek, kako kaže, koji nikad misli da nikad pištolj nije uhvatio, nije uzeo ruke. Da vam kažem nešto, mnogi apsolutno nevini ljudi su, kako saznajemo sad iz nekih izvora, stradali zato što je neko ko je imao zle misli i loše namere pustio neku priču o njima, a onda je to kao strogo poverljiva informacija otišlo u neke policijske beleške, a onda su ti podaci iz tih policijskih beleški i tih policijskih izvora putem krtica u policiji dospevale do jednih i drugih koji su to prihvatale zdravo za gotovo kao čistu istinu, i tako su mnogi ljudi platili glavom nečije spekulacije, izmišljotine i zlomozga.
Eto, da. To je to. Evo i za posljednjih nekoliko minuta, Mladene, da prokomentarišemo tekst koji će sutra izaći u dnevnom listu Kurir na 10. i 11. strani. Naslov je Izvidnica. Piše da Luka Bojović, da je Luka Bojović poslao dva prijatelja na groblje da bi se uverio da je bezbedno, kako bi sam mogao da dođe na grob svog brata i kuma. Da, pa malo pre smo pričali o tome. Mislim, prilično siguran da je da to mesto, znači, veoma dobro obezbeđeno, da ne postoji mogućnost da se takvo nešto zapravo i dogodi. Također, na Novom groblju postoji video nadzor. Mislim da je, s druge strane, da je Vuk Bojović sahranjen u Aleji Velikana. Sad nisam siguran, mislim da jeste. Tako da su opet, ja da kažem i nažalost, to mesta da koje moraju da se obezbeđuju, da se čuvaju kamerama zbog svih tih događaja. Sad, konkretno, da li je tu bila izvednica, ne znam tačno, ali apsolutno sam siguran da je to pokriveno zapravo ili sa videonadzorom ili sa, kažemo, živim pripadnicima, znači, ili policije, nekog obezbeđenja koji zapravo motre na ta dva mesta. Naravno, siguran sam da će upravo zbog tih aktivnosti biti sprečena bilo kakva eksplozija na tim zapravo mestima. Detaljnije, znači, Kurir sutrašnjem broju piše zapravo kako je Bojović proveo prvi dan na slobodi po izručenju, znači, u Srbiji. Ostalo postoje tih nekoliko detalja gde bi mogao da se kreće, koje su mjesta koje će vjerojatno prvo posjetiti. Naravno, to je, naravno, može samo o tome se priča do nekle, jer znamo da je pre svega bezbednost njegova veoma ugrožena, da će i tekako paziti na svaki korak koji učini, naročito tokom prvih nekoliko mjeseci, jer znamo da su mafijaški klanovi dalje veoma jaki i da ne treba ništa prepuštati slučaju. Mnogo krvi je proliveno i nadam se da smo uskoro na vidiku i kraju tog prolivanja i sukoba. Luka Bojović je iz veoma ugledne porodice. Evo, gospođo Dobričanin, koliko često imate u praksi slučaj da osobe koje se na kraju nađu u zatvoru zbog kriminalnih dela stvarno budu iz finih porodica, iz možda i akademskih, ima li to ikakve veze i kako dođe kriminala? U principu nema pravila, imate i jedne i druge, dođu iz različitih razloga. Mislim, to je sad jedna duga priča, možemo, stvarno ne mogu to da vam kažem u par rečenica. Imate one koji budu iznuđeni, prinuđeni nekako da se bave kriminalom, imate one koji to vole, imate oni koji nemaju drugog izbora, jer ništa drugo ne mogu ili ne umeju da rade, a kažem, imate mnoge iz uglednih porodica koji su nekako tipovani i možda svojom neupreznošću, možda iz straha i neki možda iz želje za eksponiranjem i te vrste, da bi bili viđeni s ovim i onim, budu dovedeni u situaciju da nemaju izbora i da krenu tim putem. A što se tiče Luke Bojovića, samo sam htjela da kažem, jednostavno, dočekan je, tu je, i mislim da bi trebalo pustiti čoveka da živi svoj život, a da organi reda i organi bezbednosti njemu pruže bezbednost da nastavi normalan život, pa neka njegova dela pokažu da li smo, ko je bio u pravu, a ko je pogrešio. Jer pogledajte dokle smo mi došli i gde se uopšte nalazi društvo i uopšte gde se nalaze sistemi vrednosti ovog društva. Mi razmišljamo da li će čovek biti ubijen na groblju kad ode da obiće grob svog oca, kuma, brata i tako dalje. Zamislite dokle to dolazi. Zato što možda tako neko razmišlja, od onih koji mu žele zlo i tako dalje, a ne zaboravite da garant najveći broj tih ljudi iz kriminalnog miljeja slavi slavu, klanja se, ide u crkvu, nosi ovolike krstače, mislim, na grudima, imaju i mnoge tetovaže, mnogih svetaca i, kako se zove, i krstove i tako dalje. A mi razmišljamo da li će se izvršiti ubistvo na groblju. Možete zamisliti koje je to, kažem ovako, narodski dno života.
da više ne ulazimo u tu vrstu analize. Nisam ja ušla. I nadam se da će ovaj zaključak biti da je kriminalna prošlost Luke Bojovića samo prošlost. Ako sam dobro shvatila iz vaših reči, ja bih voljela da to bude tako, da vreme pokaže da je to tako. A vreme će svakako pokazati. Mnogo vam hvala što ste večeras gostovali u emisiji. Poštovani gledalci, hvala i vama na gledanju. Pratili ste U sjajanju. Večeras su gosti bili Zora Dobričanin, Nikodinović, advokat, i Mladen Radulović, urednik portala Kurir.rs. Ja sam Silvija Slamnik i želim vam prijatno večer uz Kurir televiziju.